Koleginica Milica već pomenula, ja mislim da oni zaslužuju stvarno se više puta pomenuo, mi smo mnogo puta živili njih pređeno na zvanični radni deo, dr. Radivoje Đurđević i tema oplemenjivanja goveda simentalske rase. Kada se radi o oplemenjivanju domaćih životinja, praktično oplemenjivanje znači unapređenje. Unapređenje može biti genetsko, ali i unapređenje ostalih faktora koji utiču na ekspoziciju ili ti izražaj jednog svojstva, jedne osobine. Bolji i lakši genetski napredak. Ovo je jedan eksterijer. Što je nama dostupno i ukrštanje. E sada, dilema je oko toga kada vršiti ukrštanje.